Take care of you. Ćao svima ljudi, Dolik si opet sa vama i nemojte se čuditi što me opet vidite, a prošlo je manje od nedelju dana, ja svoje obećanje ispunjavam. Ja sam rekao da se vraćam na scenu, tako da ja se vraćam u punom jeku. Očekuje vas jako zanimljiv klip sledeće nedelje, jako koristan klip koji vidim da nema na YouTube-u, ima ali ne onako kako sam ja to zamislio i kako mislim da bi vama bilo najbolje da vidite. Tako da lajkujte, šerujte, subscribeujte, ajde opet malo da podignemo publiku, smanjili se pregledi znatno, bukvalno 10 puta manje pregleda sam imao na ovom zadnjem klipu nego na nekim prethodnim klipovima, tako da obavezno podelite ovaj klip na story, podelite moj kanal, pomozite mi da se opet vratimo na traku i da to bude još bolje nego što je bilo. Kad uđem u svoju YouTube analitiku primetim da 71%, malo više od 71% vas koji gledate moje klipove niste subscribeovani na moj kanal. Ne znam zašto je to tako, ako već gledate klipove, subscribeujte se, ako već možete ukucati Dolex ili da pogledate neki klip, onda možete da se subscribeujete. Al, dosta o meni. Današnja tema, kao što vidite po klipu, jeste sport nije zdrav. E sad, to je dosta onako škatljiva tema, kad tako kažem da sport nije zdrav, a svi vam uvek kažu kao mani se ulice, idi na sport, ti si sportista, mora da budeš zdrav, prav, ako treniraš, bla bla. Šta hoću da kažem jeste da nije uvek tako. Zašto? Pre svega morate da napravite osnovnu podelu između profesionalnog i rekreativnog sporta. Znači to su bukvalno nebo i zemlja. Da igrate profesionalno fudbal i da igrate rekreativno fudbal, to je kao da se ne radi o istoj stvari, kao da se ne radi o istoj lopti, o istim igračima i ostalim stvarima. Šta znači igrati rekreativno fudbal? Dosta ljudi to meša, to što vidite na primjer na treninge utorkom, sredom, petkom, nemam pojma, ili svaki dan, to vas ne čini profesionalnim sportistom. Znači morate razgraničiti te stvari. Profesionalnog sportistu čini onda kada to predstavlja vaš posao i kada vi od toga živite, što znači da ceo vaš lifestyle ili ti... Moram prestanem da radim ovo, ne znam zašto radim. Ceo vaš lifestyle ili ti način života postaje taj sport. Evo uzet ćemo konkretno za primjer fudbal. Zašto se fudbal najviše igra kod nas? Znači ako se vi bavite fudbalom, vi morate da živite taj fudbal. Bukvalno mora, kad se probudite da budete fudbal, kao što je Novak otac rekao u jednom od intervjua, Novak je jeo tenis, pio tenis, živeo tenis, disao tenis. Bukvalno, isto tako kako uzmemo za primjer, fudbal, morate da živite fudbal. Bukvalno to mora da vam bude obsesija. To je jako tanka granica među ljudi koji su previše zalođeni za tako nešto da bi uspeli u tome, ti ljudi se graniče sa nekom ludošću, ne znam kako bi to objasnio. Znači vi ako trenirate 5 puta nedeljno, vi ste rekreativac, vi niste profesionalac, to morate da shvatite. Profesionalac ste od onog trenutka kada sav vaš način života postane prilagođen tom sportu koji trenirate. Znači vaša ishrana, vaši treninzi, vaše vreme, znači nema večeras izlazim, večeras se vidim s devojkom, večeras sam s drugarima, ne mogu, imam neki važan sastanak i tako dalje i tako dalje. Znači, ako ste profesionalac, onda ste samo u tome i kraj priče. Zašto to nije dobro, ostanite do kraja klipa i saznaćete. Zašto sam ja uopšte kompetentan da pričam o ovome? Pa to je iz razloga što sam ja zagrebao površinu možda profesionalnog sporta. To jest kretao sam se sa ljudima koji su profesionalni sportisti. Trenirao sam u profesionalnom ragbi klubu u Francuskoj još pred 3 godine. Upoznao sam ljude koji žive od ovoga i koji imaju potpuno način života usredsređen isključivo na sport. Kako sam probao vreme s tim ljudima, ja sam shvatio bukvalno da tim ljudima treba se skine kapa. Dosta ljudi ima stereotip prema tome da su sportisti samo eto bogom dani, da je ne znam Ronaldo bio talentovan za fudbal i da zato on uspeo u fudbalu. On je tako eto šutirao loptu utorkom, četvrtkom i subotom i eto postao najbolji igrač u svetu. A ljudi u stvari ne kapiraju koje su odricanje u pitanju. Znate kad kažu, na primjer, bio jedan igrač koji je bio bolji od Ronalda, ali on nije uspeo, ne zbog povrede i to, nego eto jednostavno se nije, ne znam, nije proslavio iz kog razloga. To je u stvari glavni razlog zašto je Ronaldo bio bolji od njega. Znači možda tehnički nije bio bolji od njega, ali vi mentalno da budete jaki u glavi toliko, da istrajete u profesionalnom sportu. Ja ne mogu da poredim ništa sa tim snagu, volju, želju, svi ti ljudi koji su uspešni, Bill Gates, ne znam, ili kao što je bio Steve Jobs ili Elon Musk ili bilo ko od njih, to su ljudi koji imaju taj neki X faktor u sebi, to ne može svako da uradi. I ne možete vi da budete ljuti na njih ili da mislite da je njih potrpila, eto ne znam, srećna zvezda, samo jednostavno to su posebni ljudi. Isto je tako i za sport, znači sport u profesionalnom ne može da uspe svako. Danas je to, ajde kažem, malo i olakšano, jer se dosta stvari vrti oko marketinga, oko veza, oko poznanstva i svega toga, pa je možda malo olakšano, ali pričamo o top klasi, o listi najboljih ljudi, znači ne neko koji je upao tu da igra i dobija pare, a nema veze s vezom, već pričamo o sportistima kao što su LeBron James, kao što je Novak Djokovic, kao što je Cristiano Ronaldo, Leo Messi, kao što su vrhunski sportisti. Koji problem nosi profesionalni sport? Zamislite da sve svoje resurse, resurse vaših roditelja, sve svoje vreme, vreme koje ste možda mogli da provedete na fakultetu, što opet ne bih preporučio, o tome ću u nekom drugom klipu, ili da provedete tako što radite neki biznis, razvijate posao ili tako nešto, vi umjesto sve to da uradite što sam sad nabrojao, vi to posvetite sportu. I desi vam se, na primjer, da
fino zarađujete od sporta, kelo vam je dobro, probijate se i desi se neka povreda koje su jako često u profesionalnom sportu, prednji ukrštini ligamenti, kičma, vrat, nebitno bilo šta, i povreda vam prekine karijeru. A vi, na primjer, imate, ne znam, 24, 5, 6, 7 godina, nebitno. Vi ste onda bukvalno ostali na ulici. Znači, nemate nikakvog znanja, niste učili školu, niste učili zanat, niste razvili biznis. Znate gde nastaje problem? Što tad je već malo kasno da rizikujete. Kasno je da vi sa, ne znam, 26, 7 godina rizikujete, jer tada treba već uveliko da imate nešto organizovan život, da znate ili da imate već decu ili da imate ženu. Znači, vi u stvari rizikujete i sa njihovim životima, ne samo sa svojim. Dok, na primjer, sa 18-19 godina, isključivo ste odgovorni za vaš život, ne odgovarate ni za jedno drugo ljudsko biće, ženu, dete ili bilo koga drugo. To znači da uvek morate da imate plan B. Znači, uvek mora da postoji taj side hustle, uvek mora da postoji nešto šta ćete raditi ako to sve propadne. Ako ne uspete, ne samo zbog povrede, nego eto, jednostavno uspete jer niste bili dovoljno dobri, jer niste bili dovoljno uporni, morate da imate plan B, mora da postoji neka rezerva, morate da radite nešto sa strane. Ja sam ceo život bio u sportu i svi su me po tome poznavali, svi me znaju kao Vlada ragbista, ali uvek sam u pozadini imao IT i programiranje i web dizajn i grafički dizajn. Uvek mi je to bilo nešto što mi je bio side hustle, to sam uvek radio pored sporta. I eto, sad jednostavno desilo da sam odustao od profesionalnog sporta, ali zato sada radim ovo drugo i jako mi dobro ide. I to je, nisam ja prestao da se bavim sportom i da počeo da učim ovo. Mislim, može i tako, ali dosta teži put. Ja ove stvari učim od kad sam imao 10-11 godina, bukvalno, tako da sad mi je mnogo lakše da se prilagodim i nastavim da radim i samo se unapredim, nego da sam tek sad bio nov u svemu ovome. Ali nikad nije kasno i uvek je vreme da počnete. Vidio sam na intervjuima da često profesionalci, vrhunski sportisti dobiju pitanje da li će dozvoliti svom detetu da se bavi profesionalnim sportom. Iskreno, moje dete će imati svu slobodu ovog sveta što se toga tiče da može da izabere ono što se njemu sviđa, nikad neću ga forsiram, ajde na ragbi zašto je tata išao na ragbi ili tako neke stvari, ali iskreno meni ne bi bila želja da mi se dete bavi profesionalnim sportom. Opet kažem, morate razumjeti razliku među profesionalnog i rekreativnog sporta. Rekreativni sport je nešto što vas održava, brinete o svom telu, brinete o tome šta jedete, trenirate redovno. To ne veze s profesionalnim sportom, znači rekreativni sport nije nezdrav za telo, profesionalni sport je jako nezdrav. Sva ta opterećenja, svi ti treninzi, da ne pričam o tome, na primjer UFC-u, MMA uopšte, te borbe, kickboks i to, skidanje kilaže, dovođenje tela do neke gornje granice, bukvalno to se kosi sa svim mogućim zdravstvenim načelima, da vi to dovedete sve u opasnost zbog sporta, jednostavno nije vredno, morate da shvatite. Ja razumijem da ljudi žele da ostvare vrhunske rezultate i razumijem da ljudi žele da ostave neko nasleđe za sebe, neko ime da stvore, ali jednostavno mislim da zdravlje nema cenu. A svaki profesionalni sport se na kraju krajeva svodi na hemiju, u većini slučajeva gdje ljudi dovode svoje, iako je to mnogo drugačije regulisano, nije to hemija koju možete nabaviti negdje u teretani pa kao da se nabildujete i ne znam nije šta. To je nešto potpuno na nekom drugom nivou, ali opet to dovodi telo u neprirodnu fazu, neku fazu u kojoj telo nije naviklo da bude. Razlog iz koje bih vam ja preporučio da se bavite sportom je zato što je mene sport spasio, bukvalno mene sport sklonio sa ulice. Vreme kad sam možda mogao da izađem napolje da napravim neku glupost kad sam bio klinac, ja sam to vreme provodio na treningu. I bukvalno sam se tresao i ja sam čekao da odem na trening. Izlazio sam iz škole mnogo ranije nego što je potrebno samo da bi stigao kao na trening, da ne bi zakasnio, a u stvari samo sam jedva čekao da obučem shorts, majicu, dres, da krenem napolje i da treniram. Tako da svima, apsolutno svima bih preporučio da se bave nekim sportom. Muško, žensko, staro, mlado, bilo ko, bavite se sportom, ljudi, jer stvarno, ne samo fizički, nije stvar u fizici, stvari u hemiji, šane se, ne, nije stvar u fizici i kao u fizičkoj spremi, stvari u mentalnom jačanju. Znači, mene je ragbi i sport naučio neke stvari koje ne bih naučio nikada u životu, bukvalno me ojačalo kao osobu, nekako stasao sam mentalno i mnogo sam brže sazrao zato što sam se bavio sportom. Pogotovo da ne pričam o tome ko se bavi nekim ekipnim sportom, da će danas sutra za biznis da mu bude mnogo lakše da radi u nekom kolektivu i da koordinira nekim kolektivom iz razloga što je navikao na takve stvari u nekom kolektivnom sportu. To je bilo to, ljudi, za ovaj klip, nadam se da se svidio. Potrudit ću se da bude nešto malo kraće video, pošto prethodni je bio bukvalno 17 minuta, ne znam koliko mogao da gledam. Lajkujte ovaj klip, šerujte ga na storiju, ga podelite na fejsu, nije bitno, dosta će mi značiti. Komentarišite, kao što sam već rekao. Subscribeujte se na moj YouTube kanal da smanjimo onaj procenat ljudi koji nisu subscribeovani, a prate moje klipove i moj rad. I zapratite me na Instagram stranici koju ćete da vidite ovdje. To je bilo to, ljudi, za ovaj klip, nadam se da se video, uživajte i vidimo se sljedeći put. Pozdrav! Take care of you.